Turukalo, Nemanja, Lazar, Zorcic, očekivanja pred subotni derbi meč sa Srbobranom. Trener su dobro cele nedelje, pripremali smo se ovaj meč. Trener Mita Rašterić je pripremio iznenađenje za protivnika, tako da uvek idemo s istim imperativom na pobedu i još jedan korak dalje kao stajanju prvog mesta. Turukalo? Pozivamo sve prijatelje kluba da dođu, da nas podrže, da nastavimo ovaj pobednički niz. Hvala vam, srećno. I samo još jedno, želim da pozovem navijača u što većem broju, pogotovo ekipu iz Nove Pazove, koja će doći da bodri. Da zapali Belegić. Zapali Belegić, tako je. Hvala, momci.